To je Bestov VIP intervju. Kako ste danas? Kako ste se osjećali na bini? Odlično, fenomenalno. Nismo dugo bili u Ljubljani, tako da je ovaj povod bio baš nekako legao nam je, što bi ljudi rekli kao budali šamar. Majke. A kakva je bila slovenačka publika? Odlično, fenomenalno. Mi sviramo često u Sloveniji svuda, Ljubljani najčešće od cele Slovenije, ali bilo fenomenalno večeras. Super. A kažite mi najneobičniju stvar koju su vam fani bacili gore na binu? Pa svašta nešto. Mi imamo jednu pesmu zove se Skini tu haljinu. I kad ta pesma ide, oni bacaju bruseve, gačice, medvediće, ko šta baci. Tako da mi imamo trofej, imamo jednu trofejnu sobu gde čuvamo sve te trofeje kući. Stvarno? Da. Jako dobro. A je li se vam ikad desilo da je neko iz benda zaboravio svoj instrument kad ste išli na svirku? Desilo se x puta. I šta ste uradili? Pa ništa, tamo gde dođemo da sviramo, tamo pozovemo neke prijatelje da nam nađu instrument i sviramo tako. Pošto puno radimo i nastavno se putuje i dešava se zaboraviti, prosto se dešava. Dobro. Koja pesma vam ide najviše na živce kad je svirate? Na živce? Pa vidi ovako, mi smo na sceni 25 godina, a postojimo 28 godina kao bend. Pošto je muzika naš život i muziku volimo od malena, ne postoji pesma niti bilo koja kompozicija koja nam ide na živce. Koju možda onako ne sviramo sa puno energije i žara, ali ne postoji koja nam ide na živce 100%. Pa lepo. A sad mi kažite, koju vašu pesmu bi mogli slušati svaki dan, 24 sata do kraja života? Mogu da ti kažu da za tebe baš i briga me, na na na. Lijepo. A šta Amadeus Band sluša kad se vozi na svirku? White Snake. Da. A gde i kada nastaju nove pesme? Da li idete negdje, zatvorite se unutra u studio i radite? Pa većinu naših pesama piše Boki klavijaturista, on je zadužen za to, tako da bi mogla da pitaš njega, ali u suštini znam da mu eto prosto tako padne na pamet. Nema neki posebni svoj studiju, niti sobu, niti prostoriju. Prosto mu se desi, dođemo, on to zapiše u telefon i onda kasnije kući sedne za klavir i komponuje. Super. A ko treba najviše vremena da se sredi kad idete na nastup? I uvek kasnim. Ja ne znam šta, evo, mi 28 godina sviramo zajedno, ja svaki dan kasnim, ja ne znam zbog čega. Vidi, bend je zbog mene uveo jednu meru, a to je zakašnjenje se plaća minut 2 evra. Ako zakasniš 10 minuta, platiš 20 evra zakašnjenja. I koliko si ti već do sad platio? Pa sigurno jedan gradski auto manji, 100%, garantujem. A da li ste ispratili pesmu Bajage i Devita? Spoj. Nisam. Jako je čudan spoj, mislim, na dobar način, ali da li bi i vi napravili neku pesmu na takav način sa nekim trap pevačem? Pa ko zna, možda, ako se takva pesma neka ponudi pa da se rodi u tom nekom smislu, možda, ali za sada nije bilo takve neke inicijative, ali poslušajte to što su radili Devito i Bajaga.